Ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo da igramo Bravo Stars i evo me u gejmu. I pobedili smo. Nešto se prekinulo. Evo nam, evo samo da stavim face. Ne facecam, ne to. Nemo veš, ajde. Igramo big game. I... ajmo. Šta će mi neći? Neću šir, neću te na 500 hp. HP-a. Kao, pisalo mi 40 i onda 11. Loše i teško sam se sapio u čošu. Ajde, ostavit ćemo i sa sljedeću epizodu. Kako je ovo map? Igrat ćemo solo. Ajde, čas. Barem 5 trofeja, piću sreća. Da stignem pant i ovaj, kak se zove. Ono. Novi inventor. Što mi je? Bravo kot! Jovane, ne znam šta igraš. Šta ja radim, ja mislio. A dobro, neću uvijek, hajte, moram pet parem, bit ću sam. Malo ću da si kempam,
Mislim da sam vidio neko. Plus jedan. Možemo mi to. A čes je slapo. 5, 6. Power 1, trebaju 7 da polomi kutiju. Ne, power 2 valjda. Možda ne bude face camovi sa Brawl Stars. Zato što mi smeta. Ajde, otvorit ćemo ovu kutiju. 200 token, dobro. Panč, ko je tebi se panč? Pa, čes. Sada što kad stavi kopić, i onda pukne, i lik ima malo HP-a, i ubije kad dobijem mus, on ima 500. On ima 5 svestice, ja dobijem 5 svestice i vina mu kinu. Eto sve što često. I nita je dobro. Nito ako imaš. Hilaj se. Jaaaaj. Sad skupim par. Ne. Jaaaj. Šta sam uradio? Koliko je ubio? Ja. Ovaj kar sna. Sada ćemo da istišemo. Sorry noobs. Nisam normalan. Pišite naše. Dobro je. Ja nisam skubili. Dobro je snimam, ja mislim, ja snimam.
destructive. Uzmate, uzmate. E to je el primo top. Al neću kupiću. Topiću 6 trofeja. 4. Upeka, el primo. Samo što mi ja umru. Open the party. Ja ne mogu da verujem da sam preživela. 42 prema 28. Ako nas prestigne, da svaka vam čast. Ja ako ne budem ovaj... Jelo! Umreću! Ja ako ne budem play a game, start player, pa naravno da ću biti start player, jednom sam start player. Blacking. Na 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 na. Vidi, tarila, da, kak se već zove. Nemoj ti da se kačeš na čas. Da uradi. Šta nam uradi ovaj El Primo? Ne loši da će preživeti. Ubijete se vas dvoje i ja ubijem ovog. I tate nam ne znam koliko. I bacim ovo topa tu. Parli, kako se već zoveš. Aha, šta si sada? Ako nas ubi. Вот она шат. Ой. Я мишён. Не. Убил с кем я играл. С кем я играл, боже. Da te kod je. Ajde, borit ćemo. I to je to od ove epizode. Ćao!